Draga publiko, dobrodošli na godišnji koncert Bajićevih Slavuja. Proslavljamo jedan mali poluljubilej, tako da kažem, pošto je to još malo pa četvrt veka, 24 godine. I kako što bi red nalaže, počinjemo i pokušavamo da slavimo ove godine onako baš lepo deće stvaralaštvo i deće pesme. Kad govorimo o dećem horskom stvaralaštvu, ne možemo, a da ne krenemo od onoga što je najosnovnije, a to su kompozicije našeg dragog kompozitora Joce Adamova. I tako da posle ovog jednog prolećnog kanona koji bi trebao nekako da dozove sunce i ovu kišu da nam rastera, uz pratnju Mine ćemo otpevati pesmu Čudesna je dečja mašta i tako započeti jedan, nadam se, lep koncert. Inače, Mina sad završila 3. razred osnovne muzičke škole. Čudesna je dečja mašta, a kažem još čudnije kada se takva dečja mašta jednostavno nađe u muzičkoj školi Isidor Bajić, koja stvarno se trudi da neguje talente i kada je prepoznaju pravi ljudi, kad se to sve tako lepo izrodi i sve tako lepo namnoži i stvori jednog Marka Živkovića.
mi je čast što je Marko Živković baš večera sa nama, jer si ti napunio 11 godina? Ne. Nije još napunio 11 godina, a njegov kompozitorski opus je već onako poprilično velik i možemo da kažemo da definitivno ti laureati i sve te nagrade koje dobija od Ženeve pa do Srbije, neću reći od Srbije do Ženeve, nego obrnuto, toliko, mislim da neko što kažu možda kompozitor za cijelog života ne dobija, ali nisu samo nagrade u pitanju, nego je neko veliko srce u pitanju. Što sam je pitala, Marko, jer možeš ti da nam uskočiš u muziklu? Marko, možeš ti da pratiš nas kao Tako da kod Marka nema ne mogu i kod Marka nema neću, nego je Marko tu uvek za nas i što je najvažnije. I danas ćemo čuti tvoj jedan veseli valcer, tako? Da, baš je tako. Ja sam greškom napisala samo valcer, veseli valcer je u pitanju, koji si komponovao kada? Pre jednu godinu. Sa 9 godina. Sa svojih 8,5 godina, je tako? Tako nešto. Tako da uživajte u veselom valcu, samo ću ja prvo da podignem klavir, poklopac da se klavir dobro čuje. Čućemo mi njega još do kraja večeri, tako da ono što, ja kažem, moram da priznam da sam jedna od malo razmaženih profesorki,
pošto Bajićevi Slavuji, oni su deca koje su odabrala da budu u horu i zajedno se družimo 2 puta nedeljno, znači duplo više nego bilo koja druga deca koje pevaju u horu, ali ono što njima prvenstveni poziv u muzičkoj školi Sidor Bajić je sviranje instrumenta. Tako da kad ja poželim neki kvintet koji je potpuno neobičnog sastava, ne moram puno da lutam, nego jednostavno samo ko što svira i mi zasviramo. To je u stvari ono kada imate na izvoru decu koja zaista lepo sviraju, možda nisu u prvom planu i što kažu možda nisu svi i velike zvezde, ali smo svi zajedno budemo potpore jedni drugima. Tako da ćemo sada od Arsena Dedića kompoziciju Maestro muzika, da se malo što kažu, ja kažem uporno dozivamo lepo vreme, uz pratnju Anđela Nenadović koja je završila muzičku školu. Mora se i fizički raditi kad se peva. Jedan sasvim poseban kvartet variolaž sa kojim imamo čast da sarađujemo već 2 godine. Znači, taj septet je nastao u doba godine kulture, kad je Novi Sad bio evropski grad kulture i kada smo čuvenu operu Franje Štefanovića, operu za decu, Šumska kraljica, izveli u jednom sasvim novom ruhu kad je Budački septet svirao. I sada 4 devojke, znate kako, jun i maj su dosta gusti što se tiče muzičara, imaju svaki dan nekih svojih solističkih koncerata, od drugih obaveza, orkestarskih obaveza, tako da je meni drago, one nisu uspeli da se svih 7 sakupe da otpevamo Odlomak iz Šumske kraljice, ali su uspeli da se sakupe da njih 4 da naprave kvartet i da predstave se u jednom divnom, sa jednom divnom kompozicijom koja je to iz finala svite Gustava Holca, tako da pozdravite aplauzu, samo ćemo ja malo da podesim još nas 4 devojke iz variolaža. Izvolite.
Ovo nismo uvežbavali, tako da se to na licu mesta ide ovako spontano. A sada jedna sasvim posebna mlada dama
Ono što mi je jako drago, znači kada skupite tako na jednom mestu puno mladih talenata, pa se tu još onako začini sa puno invencije, onda se tu stvore i neke divne, lepe nove stvari. Mijona Krivošić već dugo godina u sebi i krije, i gaji, i neguje, i možete i njen YouTube kanal da pogledate koliko lepih kompozicija ima. I ono što je meni jako drago, teme su izuzetno pozitivne. Znači, teme su o muzici, teme su o ljubavi i onako kako to zaista svaki tinejdžer treba da odraste u jednom lepom okruženju. Tako da neće zameriti publika što ćemo mi ovog puta, da kažemo, nije premijerno, ponovit ćemo da smo jedan puta pevali koju kompoziciju, ali toliko nam je prirasla za srce, ljubav je sve se zove kompozicija, a Klavisa Krakić će biti i uopšte i aranžman sam tako, kompozicije. Jedan drugi kompozitor, Sava Ilija Barcanski, opet moja greška, ja stalno prekrštavam ljude, znači nema slova Ilija, nego Barcanski. Njegovu kompoziciju ćemo čuti kasnije, tako da ljubav je sve i Mijona Krivošić, Sava i Bajićevi slovi. Sada imam još jednu divnu priliku da najavim još jednog mladog kompozitora, to je Petar Spasojević. Petar Spasojević je učenik 3. razreda srednje muzičke škole i nadamo se da će kasnije da nastavi dalje da se bavi kompozicijom. Sad ćemo jedan mali opus da napravimo jer ove godine krećemo jednu lepu saradnju sa Petrom.
Petra zapravo ne samo da je odličan pijanista i čućete kakav je kompozitor, već je divan saradnik što se tiče samo klavirske saradnje, jer dovoljno je samo da kažem, Petra, treba mi tu malo sunca i dobijem puno sunca od nje, tako da, ali neću otkrivati sada još šta vas čeka u naredne 4 kompozicije, tako da ćemo prvo čuti Petru i njen intermezzo broj 3. Naredne 2 kompozicije su nam baš onako, da kažemo, prirasle srcu. Prva je jedna baš onako posebna i nežna molitva kompozitora Joce Adamova na stihove Nedeljka Popadića i tu ćemo prikazati u stvari koliko je važno ne samo da smo individue, nego zaista da nekako svi, što bi rekli mi smo kao neki musketari, svi za jedan za sve i nadam se da ćemo i tu zarazu zajedništva preneti na vas. A druga kompozicija je Nek uvek bude sunca, znači jedna lepa kompozicija koja je nastala u Rusiji, ali je nekako bila inspirisana, nažalost, onom velikom tragedijom, bačenom bombom u Hirošimi, kada je jedan dečak stalno crtao, koji izgubio majku, stalno crtao krugove, narandžaste krugove, i kad su ga pitali šta on tu stvari crta, kaže nek bude sunce za sve nas uvek, tako da zaista onako jedna dirljiva i lepa pesma, mi smo otpeli na neki svoj način, a Petra je sve to začinila opet na neki svoj suptilan način. Prosti
Ono malo sunca. Može. Be
za klavinet i klavir. Tako da bih molila Dariju, vi se znači malo samo pomerite da mogu Dariju pretreba u komuniciranju. I to je Petra Arabesija, tako? Arija. Ja se izvinjam. Arija broj 7, kad ne gledamo. Znači, zvezde su jedna kompozicija za bor i drevno prvenstveno i za kvinte koji počinjavaju, se možda pročitam da ne bih grešila, flauta Jovana Ilić, violina Rita Horvat, vibrafon Azra Feguzević, harpa Lara Razvanović, violončelo Kristina Đekova. Rajko Maksimović je kompozitor, da kažemo, naše stare garde, koji je baš pisao hoće kompozicije sa ovako neobičnim sastavom, što bi rekli sastavom koji je pisao za orkestar i jednostavno moram da pričam da je ovo nama bio dosta veliki zalogaj, jer je probasla kompozicija sve vreme. Posle toga, mnogi mladi ljudi su se prvi put sastavili, nikada sada zajedno nisu svirali. Azru smo već vrbovali da peva dovoljno s nama u koru, tako da, iako je nije korski pevač, i svi su oni učenici niže muzičke škole, Azra, kažem, eto kao da je već i naša, i svi su oni koristi, znači prvenstveno su koristi, pa tek onda instrumentalci.
Tako da nemojte nam zameriti ako nam neki ton malo pobegne. Već me gleda tamo koleginica da to ne smijem da kažem. Ali čisto nemojte očekivati previše, ali mi smo se jako trudili, pa zato ćemo ovo otpevati u septembru, će ovo zvučati tip-top. Verujte.
Sava Ilija Bacanski, mladi kolega, student već završene godine, 4 godine traže dečji hor koji će izvesti njegovu kompoziciju Tajne na stihove Mike Antića. Meni je zadovoljstvo što je baš odabrao Bajićeve Slavuje da to otpevamo, da samo tamo strepi da vidi kako će to sve da bude, a mi ćemo pokušati dati sve od sebe da to bude onako kako je on zamislio. sam kraj, a to je ujedno jedna naša aktivnost u maju mesecu na koju smo veoma ponosni.
u saradnji sa pozorišnom grupom Slavice Vučetić smo napravili jednu onako iskorak iz horske muzike, a opet u kombinaciji sa horskom muzikom ceo tim je radio godinu dana sa 15 dece, 15 mladih tinejdžera i napravili smo musical Teen Talk. Ko je video Teen Talk, ko nije video, vidjet će ga sledeće sezone. A sad ovi mladi glumci će se potruditi da zajedno sa horom vam prikažu dva songa iz samog Teen Talka i možda da vas malo zaintrigiraju. Znači, to su u pitanju tinejdžerski problemi, kako se oni rešavaju. Prvi song je iz prve scene, to je roditeljska scena ili roditeljski song, gde je Slavica Vučetić napravila parafrazu na onu čuvenu pesmu Sevislog Berberina, jer tako nekako možda izgleda složiti se roditelji kad ujutru decu teramo da krenu u školu, malo smo svi tako užurbani, ali smo potpuno naravno izmenili tekst. A drugi song je pesma o mučeniku Kobiljskom, znači jedan san Kobiljskog. To je jedan dečak koji je uvek na nekoj tapeti, uvek ga nešto proziva i uvek baš njega svako neko pita, tako da je nažalost njegove jedna noćna mora je pretvorena u jedan divan kabare pesmu koju je Sava Ilija onako baš dobro doneo na jedan sasvim modern način. Hor će tu pokušati da dočara cijelu tu glumu koju možete inače videti sa njih 15, ovde imamo predstavnike same glubačke trupe na koje smo jako ponosni, a ja sam presna da pričam pa da čujete. Da je song Marko, gde nam je Marko? Živković kao naš jukebox, znači sve može da radi. Deca, skupite se malo da imamo intimnu atmosferu oko ove porodične atmosfere. Sad ću ja stati sa strane da mogu oni sami. Za manje od sat! Samo ga
moj škeca, da mu zabijem. Kobinski je tu za sve. Kobinski kriv za sve. Kada sam tužan i nervozan, on je tu da mi ulepša dan. Na moje pitanje da zbuni se, samo škeca da mu zabijem. Skroz okej, hej, doberem i kontrolem, ali mirjeni zagovaranje te čupavi momak je. Kobinski je tu za sve. Ma mirjeni zagovaranje te čupavi momak je. Kobinski je tu za sve. Sve. Kobinski je tu za sve. Kobinski kriv za sve. I za kraj nam je ostalo samo da se zahvalimo svima vama koji ste po ovom kišnom vremenu, nadam se da smo zaustavili kišu, došli i da nećemo čekati sledećih godinu dana da sastavimo, već u septembru nam stiže por iz Japana sa kojim treba da se družimo, tako da očekujemo jednu interesantnu saradnju i pevamo i na japanskom čak, a njih ćemo naučiti da pevaju tu divnu belgijsku pesmu Ljubav stvara bolji svet, koja je ujedno i himna Bajčevih Slavuja. Otpevat ćemo je ovog puta onako kako smo je sročili za Francuze, tako da smo sve izmešali, i engleski, i francuski, i srpski, a možda ćemo i na japanskom da naučimo, ima vremena, tako da postajemo polako poliglote, ljubav je zaista univerzalan jezik i definitivno ne treba da se zadržimo samo na srpskom jeziku. Želim da vam se zahvalim i u ime Stefana i Lenke. Nadam se da njihova borba će biti istrajna i što se Stefana tiče dugotrajna, ali veoma napredna, što se Lenke tiče brza i efikasna, i mi sa našom empatijom novosadskom nećemo stati samo na ovoj jednoj akciji, nego verujem da ćemo uspeti da pomognemo svima kojima je pomoć potrebna, jer naša mala od srca nekome puno znači, odnosno kad se udružimo, zajedno smo jači. To su sve neke fraze koje u suštini veoma su značajne kada su ne samo pomoć deci u pitanju, ali prvenstveno pomoć deci u pitanju. Neko me kaže što se toliko trudi, što treba sistemski da se reši. Dok mi sačekamo sistemski da se reši, ovde nema čekanja. Znači, novac ne sme da bude prepreka da neko dete ozdravi, da neko dete dočeka srećno detinjstvo, zato smo mi tu svi zajedno da pomognemo, tako da vam od srca hvala na vašem. Sada će Petra na neki svoj način da otprati ovu našu himnu. Verujem da većina vas zna himnu, pošto ovde ima i starih Slavuja i prvih generacija. Tako da, ako vas je sramota da se pridružite, mada bi ja volila da mu se pridružite, možete slobodno odavde svi zajedno da zapevamo, jer to je u stvari ta energija koja nas udružuje, jer ljubav je zaista svuda oko nas, samo treba da je umnožimo što više atoma i elemenata. Može, Petra?